Večera sa nama su Dejan Lončarević, Rada Manojlović. Hvala. I naravno da je najavljen Darko Laznić, ali Darko mi je rekao da ima novi jedan auto koji moram da vidim. Tako da, evo, moja kolegica Aleksandra je ispred studija, ona će sačekati Darka i da vidimo u čemu se on to trenutno vozi. Opa! Ognjene, evo, Darko nam upravo stiže. Čini mi se da je ovo neka Golf dvojka, ako ja to dobro vidim sad odavde. Dobroveče! Ste stigli? Jesmo. Gde? Drži samo pekip. Kako ste putovali? Uf. Ludo je nezavrano. Darko, reci mi, ovo jeste Golf dvojka, ako sam dobro videla, ali smo čuli neku ozbiljnu zverku tamo na parkingu ispod haube. Šta se nalazi ispod? Ovo je sve samo nije Golf dvojka. Šalim se, ovo je inače Golf dvojka i jedan jedinstveni u Srbiji, koji je, u kome je napakovan motor od 1.8 TT-a Audi Turbo i ima 300 konja ispod haube inače. To je brzina neka otprilike na autoputu ako neko vozi od 290-100% lagano. Ja ga nisam vozio, ja inače ne vozim, pošto još uvijek nemam dozvolu, ali mi je želja ceo život da kupim ovaj auto i sad sam naišao na pravi, ovako skockan, ovako sređen i u top stanju, tako da nisam mogao da propustim tu šansu da ga ne kupim. Ovo je kolekcionarski za mene i pikujem na još jednog Golfa, a u skorije vreme. A zašto baš Golf? Zato što mi je to životna želja, da imam sređeno Golfa dvojku. To je meni nekako iz mladosti ostalo. Nemac, to je to. Da, to je auto koji se nikad ne može uništiti, to je večno i ovo će biti... On samo može da poraste cena, ništa više. A koliko je star ovaj auto? Stariji od mene. Stariji, a kako izgleda unutra, obzirom to da je stariji? S obzirom da je stariji od mene, unutra izgleda noviji od mene. Noviji od mene, onda je komplet anterijer Audi TT unutra, sa elektronskim podizačima, start, stop, paljenje, nemam pojma, svašta nešto, sedišta na elektronsko dizanje, klima, sve, znači ono, bukvalno, jedan jedini u Srbiji ovaj Golf urađen ovako i... E pa sa srećom da se voziš. Pa ovo je nešto što ja moram da imam u garaži i vozio, ne vozio, to mora da stoji kod mene. E, Ognjen te čeka, gosti su unutra, ajde da im se pridružiš. Ili ja mogu da provozam ovo tu u krug dok si ti na emisiji, neće ništa da mi... Polako da voziš jer je stvarno zver, držiš volan s obe ruke i veziš se. Obavno se veži. Dogovoran, ništa, vidimo se posle emisije. E, polako da voziš. Hvala, hoću ti ovuda, vidimo se. Ajde, baš ja ću vamo.